tiktokerka. A, kako dobro igra. Ko te naučio tako da igraš? Gde si naučio tako da igraš? A, vidi kakve znakove zna da radi. A, hoću ja da budem tiktokerka. Sad ću ja da budem tiktokerka, sad ste ga najmali. Ima bude glavna tiktokerka u selo. Isto ovo snimam. Ajde, 3, 2, 1 i Wana pa pa pararara para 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 pa pararara ara para para pa Kanada. Dobro li sam snimila TikTok, a? Ću budem glavna tiktokerka u selo, jeli? Ću pobediti sve? Joj! Jeli ti klošarku raspala? Šta sam ja tebi rekla? Šta sam ti rekla? A mama šta sam sad uradila? Kad si posljednji put bila kod mame? Kad si posljednji put išla babu da vidiš? Ne prošlog, preprošlog Božića sam bila. Šta sad moram opet da idem, nije valjda, a? Sada opet moram da idem kod babe, svaki dan kod babe, a? Joj, Srčka, šta zapune? I sad me napune, odmah kod babe da ideš. Odmah da ideš kod babe da vidiš šta ti baba radi. A ne mogu, majko, mislim, onda snimam TikTok, brate. Pa kako da postanem glavna tiktokerka u selo kod kod babe? Šta da snimam kod babe, ovcu kako piša, mislim, ono. Stvarno si bezobrazna, a moram da snimam TikTok. Kako bre sad? Tak. Ludi TikTok. More polazim ja kod babe da ih tebi taj tvoj tak, ne odrobijam sad. A mama bre, pa ne mogu bre svaki dan da idem kod babe. Samo si bezobrazna, znaš koliko je smor baba? Ti kao da ne znaš koliko je smor baba. Mislim ono, i ti si to rekla i sad kao idi kod babe. Šta da radim tamo kod babe? Šta da radim da čistim pršinu bre? A šta ako baba umrla? I ja odem kod babe. Jao mama, polomila sam mama časovnik sigurno. Jao mama, joj, ne mogu kod babe, moram se kupim časovnik. Joj, a šta ako baba umrla? I ja odem kod babe i baba umrla i leži baba, usmrdala se i ja dođem i za dž dođem, brate, kod babe. To daleko bilo, pugate kod da mi kosa ne opane, pa jesi bre ti normalna, samo što da te pitam, tako je za mamu da pričaš, jeli? Tako je za mamu, izađi odmah da posjetiš mamu, izađi odmah, ne zanimaš me, znači, ko kartica si, 6 meseci bre dana nisi videla, znaš? Ok, idem kod babe, nek crknem ja tamo onu džunglu, ti će budeš kriva, znaš? I ponesi nešto babi, nemoj slučaj na praznik ruku da ideš. Dobro, poneću joj nešto, evo, nosim joj ovo, ajde, čao. Heroina, nisam to, noćas mešaj me uz alkohol, mešaj me, joj, izgubila sam se, izgubila sam se, šta ću sad, joj, ljudi, izgubila sam se, ja u šumi, ja je tegla krastavica, joj, sani, nikog više vidi, nema nikog, joj, sad ću morati da bacim internet za ludu mapu, gde je mapa, joj, gde je, ko je to tamo, joj, ko je tamo, reci ko si da te sad teglo ne bi gađala, znaš, ne jebi me, brate, Vuk, ludi Vuk. Kako sam samo srećna. Ajmo, mogla da snimim za TikTok? Da snimim tebe, Vuka, za TikTok? Ja, znam te, sad ću ti kao ja sama, ja ovako malo, ovako prčvojče, došla u šumu, izgubila se i ti ćeš sad kao mene da pojedeš, a? Sad će me pojedeš, Pa ono, mislim, šta znam, da, kad sam ti već babu pojeo, bio bi red i tebe da pojedem. Moju babu si pojeo? Da. Moju brkatu babaživku si pojeo? Koliko treba da ti platim za to? Za šta? Pa što si izjeo babaživku, mislim ono, baš ti hvala. Čekaj, za ne bi trebalo ti sad ovde da plačeš, da kukaš, da dramiš, da se kidaš, bežiš, zoveš nekog lovca i tako to. Aj, kako si ti samo lud. Palim ja sad kući, onda kažem majici da je ona babaživka skroz, brate, crkla. I večeras šta? Žurka! Ja stvarno misliš da ću sad da te pustim da odeš? Pa ono, mislim, nije kao da sam te pitala za odobrenje. Ne dam ti da ideš. I šta je to? Utrka! Lepo, boga mi. Aj sad, pevaj! Halo bre, ja sam ovde Vuk. Pevaj! Šta da pevam? Bubu. Kako bubu? I džalu. Šta pričaš ti? Mala, ti si beton! Mala, ti si sve to! Džala ovde hara kopa 95-om. Tolice lepo, komu ne bi tepo. Komu ne bi laži i verovao slepo. Ajde, čime sad? Kakva cava! Ali ono, baš je lud. Dobro,
tiče ovog videa, ja se nadam da se svidio i ukoliko jeste, ne zaboravite da ostavite like i da podijelite video na društvenim mrežama. Znate sve što treba da radite, subscribe-ite se na moj kanal, idite svi brzo i zapijte me na Instagramu Nikola Adam, jer i tamo uskoro kreće novi, potpuno drugačiji kontent, vidjet ćete već sve i neću ništa još uvijek da pričam onako bliže. To je to, zapijte me na TikToku nikola.adamović i mi se vidimo u sljedećem klipu, a sad pređite na neki od ovdje videa. Ćao!